Došli smo snimali utakmice protiv Ostružnice i nisam... Joj, usnaću se. Gorla. Ne mogu gore. Mrzim je. Rasto bilo na utakmice su ti. Biće golo, a? Jaoj, znači ovo srka, poku usrop se odbuki. Sudija nema pišu. Gledaj me. Hajde pomoć, nisam vidio. Ajmo, Dejane! Radite. Jesi, vate. Što ti mene izbjegao? Ti se zaljubio, nema te, sve si. Ja sam se zaljubio, zaljubio. Ima veze. Jesi, Mourinho? Ajmo Mourinho! Mislim da je auto da ga nije bilo. Nemoj Mourinho, bako, dobit će otkaz. Sudija, pederu! Ajde, ajde, bre! Ajmo, Dejane, varalica, Dejane! Devetka naša, ne znam kada može dalje.
deveta je, a ovo je malo joj, vodka. Ne daj niko da uzdobno. Dobro. Ja kaj. Dobro, Kopa, ajde. Ajde, Kopa, ajde. Ja, Stefi, korekcija. Bliže, bliže, Stefane. Ti si ga tu, bre! Bravo, bravo, bravo! Bravo, si ne! Strana! Bravo, si ga držaju, bravo, bravo! Kako se bilo? Brat, ti uveći da vam se malo sestu. Sviraj, sviraj! Jebi ga, nemoj se tako. Ajmo, pali! Da. Ko je najveći milicionar? Da. E, kaži. Ajde bre, ajde, bravo! Sad spadaći na čas. Sad smo kao stup, samo čekamo. Dobro, nema veze. Znači, utorak u stup, u jedan. Gdje ste, vaši, vaši. Važi, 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 nije problem, nije problem. Ništa, ja, pravo ti kažem, ja sam otišao ranije sa prvim timom, ne znam sad, ali gubili smo sigurno, jer mi igrali sa ovo, sa devet igrača. Pauza, pričali smo, pauza 7, 8 mjeseci. Rasli ste otišli, nisu u Beogradu. Dođe na trening, pa se opet tako povredi. Ovdje mi ćemo poliranti, isto da, najveći poliranti. Znači, sad smo počeli. Bravo, dajmo, ajmo, Ken! Bravo! Reci bre! Aplavi! Ne, rećemo ja, ne, ne, nije probao nikad. Da ne angaža nego drug. Važi, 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 da govorimo. Bravo! Nemo na dva metra. Meni želio da smo, brate, bolji. Ja sam zemlje spresio da me propera, da se proserem, onda ću pivu. A? A? Ja sam prezao špricer, ko se učiš te. Evo, bravo, to što ne vezi klinci, kino mi. Ali ostaje rupa. Sad ću ti. Ja ću pivo. A što pivo? Ajde da uzemo lista. Ajde, ajde, možda je lakše. Pa da, ajde. Evo ću kako. Boki, šta će popiš, Boki? Špirce jedno. A? Ja vidim, tu se E, ali ako ima roze, uzmi roze, Neške, uzmi roze, ako ima. Može, jedan te daje, pa dola, Stop, stop. Ajde, ajde, ajde! Šut! Šutiraj! Jao, jebe, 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 A jebe, ima 50 godina čovjek, da to strči, da šutne, joj, joj, se menio sam. Ajmo, Plavi, dobro je, dobro je. Viđe, krasno onda pod pritiskom, greši. Ajde, deda, ajde, deda! Proće nazad. Bravo, bravo, ajde, ajde. Faul sviraj. Bravo, bre. Bravo, bravo. Bravo. Ajde, Johnny, ajde! Ajde, Bukjela, ajde malo! Ajde, Pantlo! Ajmo! Ajmo!
Dobro je što na vlasu. Ima svoj kreativa. Može to da mogu ja. Uzima vremena. On je 100 godina. Najbolje godine za to su tamo 50. Onda se tad išlipuje. To što je neiskusan u tome. Da ide da prehne to. Vežbamo kompulat. Da učite kulturne reči. Ajmo! Samo pjenstvo. Bravo pjenstvo, jebi ga brate. Jeli svako? Da. Kak bek? Nuo, nuo. Malo su oni, malo su me stisli, ne možeš da parkiraš, mora da sedi par i sve dalje. Pa da, ispred kapi. Bajko vola da ovako lomite. Na što? O, više gledali. Pa vidjet ćeš, preko parkinga, sredina, tribina, ima stepenica. Moraš do sredine tribine. Da, evo na tribinu. Ili ovdje levo, Ilija. Zatrčo i prtčo, najsmešno mi se zvuči ovdje. Da, da se Dobro Ilija, dobro je. Ej, majmune! Alo, majmune! Pazi leđa! To je bre, stoj budalom bre! Dajmo karton bre! Petom budalom bre! Dobre, dvojko ide, bije se bre, alo bre! Žina bre, ne se čuva. Između, kada bi ovo je to tako. Napred. Otišao! Širio. Promijeni stranu. Strana. Ajde samo jedan, neću. Još, Sale, to! Maniri, deski maniri. Kažem, ološ. Dobro. Kako buraz? Kako? Evo, igra sad u progledu. Čale.
Bravo, bravo. Hop, hop, hop. A to je ajko, ne možemo ništa vratiti. Otporan je on. Na kiselu vodu, aj žuri. Živjela djeca naše roditelje. Nemoj se mnogo se upaljezgati da upadate tamo u polišta. Ej, živjeli, molim vas. Bolje, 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 bolje. Zamoli kamermana da ne snima ove nemile događaje. Koncentra. Živio si na grubo ovaj. Ajde, pomoći, ajde. Ajde, pomoći, ajde, živni malo čovjek. Sitan skip malo. Ajde, ajde. Kako frizuru imaš, ko te šiša? Devonka prava. Igao sam na grubo, gledaj. Vidi ti njega. Ja, ima šešće. Ne, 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 evo ga, brat moj, vidi ga Dušan Spasović Veliki, ajde. Gde si, Dule? Gde si, Duća? Šta je, je, te. Gde ste, bre, je. Evo, ajde, sjedi. Što je bilo? Gde harmonika? Dekar Monika. Tu sam, brate, evo sad sam došao. Šta ima novo? Sad se stigla. Ajde, sad se. Halo, bre! Mico! Mico! Stigao Pike, Kunić! Bravo! Bravo, Luka! Mi smo što napravili Mico, liži ga. Pozdrav je sa čerkom, Mico. Znaš što smo trubači? Samo čekam zimljenje na života. Čekam, samo čekam da zvukam života. Tebe je 40 minuta. Papu 40 minuta je, imaju ovi ovdje blizu, bre, ovdje iz Palestina. Za 3 minuta dođe. Hajde ih dvojice sam. Zovi. Zovi. Ja snima. Zovi. Ne čini sebi. Jebote, jebo mi se za dinar. Zovi, kumi gdje biti. Zovi. Zovi. Zdravo. Stresovi. Šta je bilo? Stresovi. Stresovi, a? Zovi ga za par minuta. Zato ima stresovi. Da mu vrati. Zato ima stresovi. Pa nije, vidi da se krije danas. Pa tu mi ste bilo bez počinu. Ajde, kreni. Kazni ok. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Bravo. Bravo, bre. Ajde, go, bre. Ajde. Dobro, ajmo balon i na skok. Bravo. Jebote, ono, ok, futbol sigurno je gdje. Lepi dresovi, sve lepo, lepo, lepo. Lepi teren. Nešto, hvališ ti ovdje, brete, e. Hvališ, hvališ. Tako je, tako je. Dajmo stranu. Halo. Halo. Ajde, ajde, ajde. Dobro, nije bio jasno. Nije jasno. Za koliko? Za 50 evra? Pa 50 evra. A hoćeš teći? A? Teško ide. Ma sad je 120, ali možemo. Spama se. Sad je 38 bicikli. 30-20, a? Sad mi nije ništa. Trču. Ne, vozi u bajs. Gde? Išu da grovlja i tamo. Kuće do ruca. Mislim, ne gledam. Dobrio si ga, a? A šta mi to radi? A šta mi to radi? E, polu vrena, a? Pa je, pa je. Jebi, bre, pa je. A, ne pokažu mi. E, ti pa je sudiju! Do posle! Todoroviću, živjeli Todoroviću! Mico! Nešto mi je Fuki mira, ne znam šta mu je! Da nije bolestan! Fuki! Se živ, Fuki! Nešto si mi mira, bato! Utrahenje je tu, a? Ajmo,
Ma nema klinac u Marinovu, brate, da je dao mi. Braj, ja. Op, op. Evo. Nije te lako. E, kura, kasno. Kura, kjevu u gradu. Ne, ne, ne. Sad sam joj sedeo, bato. Dađi, dađi! Treso, još ubi me ovaj pirke, da ti poslije 8 dana. Da, moraš da ga izdržavaš, ko da ti je rođeni. Ko da si ga napravio? Čuti, ne priče nikak. Kako se prošlo? Bato, da ste ti joj poznati, nisam vidio mjesec. Dalje, dalje! Ne mogu ovaj, da tu po selu da se mnogo, kako da kažem, eksponiram zato što ljudi, brate, samo idu i pričaju. Da, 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 meni pričaju, pa ja to najbolje. I onda, brate, a onaj dan kad sam te, sve što ti rekao, ajde gledamo u Boru Klađi, u utakmicu nisi se pojavio. Ajmo, Rami! A što? A što? A što? Neće platiti. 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 Neće
Nije. Jesmo, jes. Bošni. Jesmo, Batik. 3-4 sat Batik. Nije Batik. Batik možda vidjeti u kuće. Nosi crvenu. Ovo ne sve. Sređen, da. Crveni prosvok. Ne, ne, ali on iz glavu. Stop modern. Neću da vam ostane razlikati da imamo za pivo, to su utakmice. To pravi huligan. Razumeš? A ne možeš ti jedno drugo. Sumano to, šta se ovo deša? Kud, kud ode ovaj prelepi suče? Ne deri se, alo, ženo! Bravo, ajde! Ajde, ajde, stiži, jebi. Malo ga je ubio, tako, a? Ja Bog da pomije sa tri gola razlike, pa nazovi, brate, večera živo smo pivo. On mi gleda onako zelenka stava. Nema dovoljno prave da mu ti za tu mačka. Da. Sad ćemo to vrati. Čisto. Gdje našao je štoper? To je Mikica. Evo, čekamo Romu, sve pare na Romu, sad u tri. Roma lazi. To si trebao da singlom otvorim. Ušla metar u gol i poništi ga, jebem ti mater. A bili bi dobri po 50-60. Samo da je priznao gol. Valenciju i na 50 eura 43 hiljade i odigram Zvezdu da odigram u 27. minutu da daje gol prvom i brate, otkuca mi u drugom sledeći gol Zvezde 1-9 brate, samo što mi otkuca pada gol. On mi šalje poruku, ok, i u tom trenutku je Zvezda, pa mi je vrat u manju. Pa bi oni li? Pa, o, ne loš živost, ima neke živosti u pojedinačku. Ajde, ajde! Gazi, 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 ajde! Nemoj da ti se. Dobro. Pa ti u razredu dominiraš. Isto bi se vraćao dečku i porodu koja ga plaća sope. Potpisa ugovor, a? Vidim prošle na kome plaća, ako ne, pa plaća ovo. Pa sam otišao malo ranije. U se ono gude se sam morao malo dodati. Na lečenje, brate, malo. Matarušku banju. Da, malo. Pičku, lepo spadu. Hajde, vuci sine, bro, ovaj ću dati gol. Taj ću gol, tako gol ću. Obeću. Basta mi je kupio dva dana iz Japana, sad ne sam da pije dana i koliko, 6 ili 8 sam? 6 sam. Šta bolje te radi, ali... Možda je u drugom polovremenju, ne? Čekaj, se to malo... Ajde, si ima cirko? Jel se to malo vuklo noćas, pa si morao broma za pane, a? Danas ti sam lipo. Sedam uče. Pa to morio se organizam sve. Što si jutro... Toliko nisi spavao kad si počeo se drogiraš. Koliko jutro se najao kule na jutro. Pritisnije pršu ti, brate, počeo da zuviš na jutro. Ajde. Preventina radi je. Da, svaki slučaj. Što zuvi ušima? Kokaina. Od muzike, ono večer na batalake do šest. Tri dana mi zuvali ušima i evo.
Ovdje mi zvuči kod srže, ovaj evo što ko ne mogu. Ali da, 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 još malo. Bravo. Evo bre. Je li bre, koga ti ševiš, alo? Mico! Mico! Comi! Bilbao 2-1 završio, Kumić! PSV vodi! PSV vodi, ej! Inter 0-1! Druga batika. Druga batika. Pa jesi ti rekao da je batika? A nisi rekao to, nisi rekao za onog tamo. Delegat! Idi u kućicu! Evo ga! Evo ga! Otkaži krubače, jebem ti krubače! Ajmo Sirko, gazi ga bre tu jebem, tako je bre Sirko bre, dok je bre. A bre, ajde. Evo sira Sirko bre. Dobro, ne svađajte. Ili se igrajte kako treba, nemoj se igrati uopšte. Ko se svađate? Moja lopta. Daj loptu vam. Kolika nas znaš vidi? Ko? Ozbiljan čovjek, a vidi, vidi. Viš kako on ode lepo na stranu, otvori se tamo. Baš je ozbiljan. Bravo! Idemo iz X-a. Evo sunce, evo gola. Bravo, bravo, Kenjo. Bravo, Kenjo, idi, idi. A jebi ga. Pusti brzo trčanje, Kenjo. Pa pusti trčanje, jebe mu, mato. Ujde, ja bih pao nešto.
Ovaj ne može. Tačno se vidi da je Vučić u toj. To biti ne vidi. Samo da vidimo ovo.
Ne zovem, ja mu imam posla. Znajte toliko dobro, dajte toliko dobro drugare da mi kao staje žal. Vidite, pa molite izbriši. Brate, nešto kaj nada gledamo. I on kaže, neću tako, znaš, malo je glupo. Mi odemo u grad, kaže on, ajte za nešu Kanadu. Nemoj, brate, da najavljaju da sam iz Kanade, kaže da sam iz Toronto. Zašto su ti kose pobelele? Ajde, idi po harmoniku. Ajde po harmoniku. Da napravimo spektakl. Prava prosto. Šta ne idem po harmoniku? Idem ti. Nemoj se završiti. Malo peti. Daću ti ja dve. Daću ti ja dve. A sad dve. Rekao si mi da tri sledeća pevanja sam zaslužio. Dao sam ti 7 stel. Koliko sam dao? Nije, 7 stel. Ne volim da 7. Ne, ja volim evidenciju. Meni si dao 7. 6. Sve je to meni. Koliko? A reći koliko? A sad ću da kam, reći koliko? Ajde, dobro kad nije 7. Pa, 2, 3, 2. 2, 3, 2. Sada se, 4-5 glava. Čini mi se, tako mi deluje. Si vidio li ljudi od kakve jajne? To se zove kukica. Si vidio li ljudi od kakve jajne? Ajmo plavi, ajmo plavi, ajde! Pazi šta pričaš, brate, zato što je kamera izgledila. Znači to... Opa, ba! Opa! Pa, sviraj, Gusko! Otišao! Jebi ga! Nemaju ideju ovi, znači. Nemaju sjeda. Nemaju, da. Banku da primi loptu na sredinu. Unare, ne mogu da odigraju ništa. Što da puzbali? Igao i menjer, čak? Pa svako, ajde, pošutno ovog u petu. Ovo naš. Ne, ne, ovog u drugu petu. Znaš, ovo ću ja... E, vole, volonter. Ne, Boško, kum. Boško odletio. Digao je studija, ali ono je bilo. On samo čuti pjesu. Ja samo za Boška, Lera. Vi čovjek, bivše gledinca, ovaj, bivše gledinca. Ono svi sa ledina tamo sada. Njegovi svi. Ajmo, ajmo, ajmo! Bravo! E, jebi ga. Šut! Bravo, ovo je ono što vraća publiku na stadion. Ovakva igra, atraktivna. Bravo! Bravo, Srpske! Čudna noć je tvoja večeras, alo! Alo, spremi se! E, znaš koje načeš fora kakav. Ovdje ste došli po bodove, jeli? Jeli, ovdje si došli po bodove? To kad ja odem, brate, sam ok. Čekam mi, brate, svaki put. Svaki put 50 ili 100 euro dobio. Sad je već 50, ne? Ne, 50, 50 kući za gostovanje 100. Treba se vratiti. Ajde se opratimo, brate, sad okrenimo ok. Pitaj ga, ja dobije pilke. A ono je da, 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 Mostić iz Zagrada. Ne, levo nema. A sam otišao samo 2-3 puta sam bio. 2-3 puta. Da.
Nisam išao. Nisam išao, brate, mane uvek cap cap. Brzo, pičku, neko debeli neki ti debeli. Ja stajem na ogradu, mane mi kaže da je jedan, ja to jedem. Ali ću dobiju batu. Nemoj sudiju im boli. Ovo izduvaju za 5 minuta. A ovo je sve dobalo će ovo bude. Što ovdje došli po bodovem? Koliko je sati, sudija? Zvonilo. Zvonilo. Ušto zvle? Ti za pivce, ne? Kako je jedan, ali vidio domatio pivce. A, kako? Malo! Malo! Tako je, Sirko, malo! Tako je, doktore! Bravo, doktore! Idemo na Cilbersa i večeras! Samo što ne igra zvezda, nema veze. Ajmo, ajmo, bravo! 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 Mico, dobro si ih namestio, Mico! Čuti sad zvonilo, možda je Kevo. Prvno, ješ? Sad si. Prvno, nisam da sad ješem kameru. Vodimo jedno. Ljudi, idemo, idemo. Bravo! Tvoja prelopka, ište lopka. Halo, debilko jedna. Kakav pao? Ajde, nemoj da se siluješ ti, bravo! Vidi ga stoji. Sad je grazno. Sad kreće zanimljivo. Sad kreće za kubija. A daj da ću da čuvi. Halo bre! Ja sam preko noge preletel. Gledeš, izaš sa harmonikom i počeo da sviraš. Tebi moja da. Tebi moja da. Tebi moja da. I otvoriš ovako da ću. Znaš što otvori. Znaš što ne imam prospet smuta, stavim gledu našto nema. Nema ništa. Kasira te na nas! A ne, tako to kad prijezim na ruče, kad sam se odnosio. Da, da. Čuješ? Ali, nekaj ga meni ga samo. Ljubim ga. Da je ovaj nagrovan i ostiče tamo u masu. Ali pristigo do lopka. Ali stigo do lopka. Golmani, brate, idiot. Golmani, brate, idiot.
To su bili svaki šutovi do njega. Pa Hele pa bio lepo. Skoro, ono, jedan od svojom to mogu. Niti je bilo u raku, niti je bilo. Jedan od svojom to mogu. Jedna lopta. Ja se usuđu. Da, je zavišno. Ovo je moro da brani. Ona nama, ovo je moro. E, pa ovdje tamo, treba on je moro da brani. Da, da. Ajde, sa veli ruku, mogu da da. Ajde, ovde mi to da bio u braši gore na dole. Evo ga. Ajde, ajde, ajde. Na trči. Evo. Da, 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 da. Ovo nije zažutio da šta je. Pa mora da obježite kartu. Drugi iz ruke, drugi iz ruke. Drugi iz ruke. Radiš noć. Ovaj treba da bude. Ne znam, ona je produžila. Vrati drugu, alo! Greši!
Kurde, kurde, kurde. Kruči, pičko, man. Ovo, da, ovo. Četvo, da, uveći, da. Ovo je debel, četvo. Da, samo su, samo su skok. Viš koji fali? Fali, ima jedan šar, što je mladi, a ti je dobro. A dobro, nije to ista ekipa naša, ovaj u kuku. Mislim da nam je on dao igru. Veza kompanjima, ova... 7, 9, 11, 10. Izlov! Mnogo su bolji napredni. No, ako je u konti koji je u igri, da, lako ide na desno, pazi. Pazi, male ostane. Ali samo na desno. Evo, nema na gledeći. Nije, bre. Devet je menja pravac. Devet je dobar igra. Da, devetka je majstor. Majstor, bravo. Mi smo samo još, lopta! Stoj ga! Ode druga! Ajde, Kumić! Ajmo Zec, ajmo jednu da odradimo kako treba. Druga! Ajmo Zec, aktiviraj se! Ode Zec! Zec! To je ta! Evo je, uvići ga! Ej, bre! Kontra, pa da li si luda ti, bralo, bre? Nemo to opasno. Podnimo da li je vjesno grevite, znači. Kumić! Stevke! Mourinho! Vidaš, boss! Ajde li meni! Brat moj, vidi ga. Nikad nisi prodao, nikad. Ko će da donese? Onda vole, popit vole za galavu. Ej, a kao, platit ću ja. Kako da otvorimo zubima? A pije ti se vino, imaš kao... Daj vam. A igra. A nema brasine. Nemo slučaj, molite. Daj vam. Nešto drugira se. Zbog kamere. Klop, kako je se smestio. Gdje mora da budem da si? Ajmo! Alo.
Mučko mi daje. Sad je ta sa jače. Kad uzmeš ovu u plastici tebra, moraš polako da otvaraš. Nema na vode. Šalu na stranu, brate. Brate, taj Džemperi, pa majno. Stavi, stavi. Čuti, zvoni mi. Ja mislim pao gol. Piješ! Ujokelo! Pa što vode živio? Rukavina! Za sve pare. Trudim, brate, trudim. Kako stojite? Sporo je to sve, ali dobro odrebeš. Gde se omučio piljugu? Što je ovo? Ajde, ajde, ajde! Ajmo pre direktore, na mes nije bre! Nemo je opet ono isti. Opet sad goli smo. Mourinho! Kulić! Panira mi jedno. Ajde, ajde! Barem da se očeš. Bimeni! Dragane! Dragane! Ja ne znam, ja ne znam kad mi nije bilo. Ali to sudije zavisno. Izlaz! Sutra dve slike i krštenicu! Prebacio malo. Kumić, kaži delegatu da se vrati na mesto, Kumić! Nije po propisima to, ej! Ja mislim da je on trener, šta je ovo? Ko je ovdje strateg, bre, alo? Ko je ovdje trener, bre? Kumiće! Strelke! On neće moći ovo napraviti. Psihički, brate. Teško, teško. Ona počne pije. Bravo! Pa gde sad da padne? Al ga je našao, a dolazi. Sad je Kris. Nek izađe, brate, treba ti... A ne, ne, on je sletao. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. Bravo! Trougao, trougao! Ja, naši što je, naši šest na 16 terca. Jebi ga, brate! Ugla mamu joj jebe. Ono ne krije tu petica. Ovo je petica isti kao Aca Pata. Ovo je isti.
Ne, kako je stavio. Kako je stavio. Ajmo! Kako je stavio. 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 Pogubio sve, ono. Šta, ja nisam žena. Puko stoje, ono, kad sam bio kajato na pojedno. Još smo ga drkali, proti, evo. Ajkoviću! Ajmo, ajmo! Samo diže za 3 metra, mu daš, kod damo do... Dižemo lopku u krivu. Lakše, lakše. Ajmo, ajmo, plavi! Na terivaj! Ajmo, plavi! Ajmo, plavi! Dobro, dobro. Momce, jesi provjerio da je smetao? Da, ja ću ti okrenem, Mare. Koji let? Koji let, recimo? Jedan. Iza Tine. Kad treba po redu da sleti? Ili pre 15. Evo ga, Filip Mladenović. Napre, Sale. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Filip. Ajmo, ajmo, plavi! Ajmo, plavi! Bravo! Ajde, kuri! Idi, Sale! Kuri, bravo! Ajmo! Idi! Penal, Gusko! Penal, sviraj, bre! Ej! Ajmo, balvani! Ajde! Odlože, balvani! Odlože, balvani odmah! Gde si pričao? Gle, koliko si, ko to zbira? Udija, možeš da priče, dobre. Udija, prcaš li ti ovu, a? Ajde, priznaj, ajde, ajde, priznaj. Hoće biti posle u svačionici. Dođi, mala, daj mi žuti karton. Daj mi žuti karton. Ona druga, alo, bre! Udija se smolio. On sad razmišlja o treningu. Šta radiš sutra? Ljudi, bišti, pa. Ok, nema šta, razumete se. Nema, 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 kada bi slobodno? Evo je druga, bre! Pa digni je, jebem joj, mater, imaš 3 balvana u 16. Ajde! Ona prva, seksa. Sad mi su dali goh nikad neće. Pa da. Dođe trafik. Alo, gdje mi je? Javit ću se za mnu traku. Neće se javiti. Nek si iđe. E, otišu. Otišu Žike da mu bavira. Zagravit ćemo se. Tučko. Nema lepa te priče. Ma kaki. Juče kad sam vidio. Ja sam susi. Ali nema za gorivo. Kuće je Žiku, brate. Polu pija, s nekom ženom nešto pričao, nekom tamo opetra nešto je valjda radio. Evo sad ću ti gledati. Izbađe! Lepo nekaj! Morate priznati da Čale više voli njega nego tebe. Što su mi javili da u 3 volim, ajde. 5 sreće, a kad sam došao u 3 ona već bila napad. Bravo, bravo. Zovi mi, reko, čekaj, reko, nemoj Žiku, Žiku, baću Čale. E, oba, tali njega, zove mi Žiku. Nema lepa. Dašo, gde Sule? Gde? Za Tine. Gde? Jeli, momce. Ajde, Zetri. Idi, samo bok, samo bok. Gdje si vidno, samo bok. Ajde, plavi, ajde, plavi. Pusti mu. Vidi šta, vidi. Vidi, probi. Dobro, dobro da ne pomoći. 3-5. Čekaj, jedna je otišla, druga je već krenula. 3-5, očekivano. I tamo će izgledati. Jebote Bog, 10 minuta ranije, ali nije sleteo. Bravo.
Alo, pa koja prednost kuća? Upiše čovjeka! Jeste, Luka. Alo. Domaćica, joj, nagruvani kad je bude uvalio posle palamaru, a? Prije prizore ću se na nju. Ko kurje? Gle, nagruvani. Radi listove malo više. Viš kako su ti tanki? Pa evo ti kažem, 10 minuta ranije slete. Ali koliko? Ja vam samo razgledam ti. Dobro, hoću. Baci to malo, nemo da vam, nemo da me foli. Slabo, brate. Uzmi malo i ostavi. Evo ti uzmi malo, dosta. Drži, evo. Bravo! Bravo, Lule! Bravo, Lule! Bravo, Lule! Čekaj, tiče, požuri. Otišao da završi neki... Kajdansko kurba, ej. Ja možda suleću da mi odigam nešto. Ne uđa tamo pa ne suleću. Ajde, dugačku! Ajmo, ajmo, sale, napred, sale. Ajmo, ajde, kje? Odna po jednu dvije. Bravo, bravo! Ajde! Tiže, Sirko! Bravo, Sirko! Bravo! Bravo, ajmo u šest! Ajde! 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 Piketa! Sudija, listove radi malo u teretari. Skori, ali što radi? Ne čujem. Brega, da. Gde li je pravi? Dvoje, dvoje, troje. Dobro, ide samo Šaki. Neću ja Šaki, ako pitu, reću mu koji išli. Nadrol biti lego, ba to. Jebote, ima 3 metra, 120 kila, ne može da... Ajmo, šuje, šuje, šuje. Znaš ti, bre, ludaki, kada sastoji kad išao na Borisku krv dana? Znaš ti, bre? On je sošta ostala, mora duže, ba da... Ajme, to hiko, dješte. Prosim, brate. Jeste, meni je desi na posao, tamo kako nije prk. Tako ti prijeli prk, ali da krv, kažem, lego. Ruka je sastavljena od tela, ej. Ali slučajno je, brate, jebo. Nije teo. Ubi! Stavno zna gleda samo u pomoću, brate. Tako je, Sale. Dobre. Jedan moje 3 dana, 4 dana radi. Ušte ujutru radi za 5. Ajmo, plavi! 7 i 500. Da. Sad ćemo. A 95. Evo ti ga 9 sam, pan 9, panta, panta. Mi informacijom iz slačionice lacije, bre. Kao onda što si imao informaciju iz vaše šta.
Da? E se sećaš kad si javio iz vatrionice pa... Pa javio Goran na Pandoru, znači pa napravio kuću Goran. Goran ti si javio meni da ja napravim kuću. Jedino ja kuću moram. Spava na kauču. Spava na kauču. On Kea pravi sendvič, ide na posao u piramidi tri lokala, on pravi sendvič. A on troši na muziku 50.000. Da jeste. Da jeste. Utisak 180-120. Odem na batalak i dam muziku 50.000. Odakle tebi pisali, isale. Znači, Boro, ja odem na batalak i izlazim sa batalaka, ja volim. Pa, to je ostao, slušaj, slušaj. Na kolege, brate. Ostao, mene, džempe, uvijek, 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 kažem, vole, to vrati, pominjemo za 200 euro i da odemo na bure. Vidi, kako mi tražimo 500, da ćemo uvijek. Vozi kupili, brate, slušao. U kući, glanti. Ajde, ti delam. Pusti to, do sam se debelo zapisao. Šta ja radim? Šta se ovo, nešao? Ajmo, Balmani. Ajmo! 15, ajde, da. Ajde, kumić! I šutirajte! A džabo, ja ne znam da li je to na zulutima... Ajmo, cijele! McDonald's, te to važa, McDonald'sa ili Potkovica, za sreću. Šta, mi stvarno je napravio nešto. Okreni se da te vidi, Pila. Okreni se da te vidi, Pila. Ajde, ajmo je zavati. Ajde, evo si sisa. Još je napravio, pa mi. 700 se pravi. Evo je druga, bre! Ajmo, cijele! Sudija, daj da vidimo to ljubite. Opet, ajmo je druga, evo! Aj, nećemo te zebati, majdje. Samo da idemo župe. Nek bonac ili Potkovice za sreću. Sad, djeco. Ajde, Balon! Evo ga! Ajde! Evo ga, čeka Steva Gojgić, kasni malo, nema veze. Ipak je došao da ispoštuje. Znaš koji se mare, ne? Napred, Vuka, napred! Se vrati, čekamo sad. Aj, evo. Aj, evo. Lepo se lepo. Male. Ne može srce ovaj mi od mi sami dešao. Ajde, ajde, ajde! Šut! Dobro je! Sam, sam! Evo, vidi, ajmo sada, ajmo da davaj. Ja ti se zove. Ajmo da davaj, mazi Dana, isti Dragan. Osmica, ajmo. Samo malo veći od Dragana. Gor, piš. I debli malo. Šta kažu? Kao pilko. Evo, evo. Evo. Oooo. Tome, brate. Oooo. Pa nemaš nikog tamo, ej. Ajde, ajmo, Klavi, ajde! Daj, vrati se, nešto idi, bro, kurac, jemo te kod stevke, tako ima, vrati, jemo te. Mirno! Rano je! Da, Ken Joe, jedino. Evo, to je najjače, sviđu, je. Jedan je nešto kod braća, zavisi me, nešto kod piša stvar. Evo, i kanadska zastava, i kanadska zastava. Ali ne ovako, ovako velika zastava, kanadska je ovako da piše, sad na crveno, jeda, jemo što je ovo, ne može, samo ne, svi ovo stavimo kod. Trobojka odavde dode, trobojka da se ovako 4S, Srbija je veča dok su je djeca verna, čika ste ovo. Može ti radostan, čika ste ovo. Sledimo duh svojih predaka, braćo Srba. Tako je, čika ste ovo. Da. Tako je, mogu Števo. Jer prodane duše mogu da ga puše. Kumić! Voliš ti da tučiš! Čekaj, da imamo Zuru, da imamo Zuru. Šta je to, McDonald's? A, a to Mekić. Ajmo, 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 daj Keno. Idi kući, kuvaj ručak, bre! Jebote pilki. Nemoj da ti uđe sad kad mi učinu da lopu. Ima da pevaš u njegovom sami. Ima da peva u njegovom sami. Ajde, Plavi! Vratite pažnju u desnim delom tribina. Najviše kanče!
Ne mogu da stavim 50 soma za rok. Ne ti, Gajo! Ajmo, ajmo, Kine, ajmo. Ajde, ajde, požurite! Ajmo! Ako je potrči malo debela, bliže! Daj karton, debela! Pa, šutno ga! Daj karton, ono mi! Udalo je jedno! Pa, jedi! Alo, alo, alo! Jebat će te pomoći, ej! Oni mi su čvabalo! Štiti, drake, idu na tvoje! Jebat će te ovaj nagruvani sa mekom, istetoviranim na zvolupu. Daj mi pusko jedan! Njemu se loše. Štiti, drake, budala jedna ženska! Evo, daj megafon, daj ti čovjeku megafon. Nemoj da ti uleti, brat moj! Ima penis 23 cm! Zvali su ga Jordan! Svoje vreme! Ajmo, Rune, čire mi ući! Čire mi, Rune! Ajde, klavi! Ajmo, pa! Ajde, da pusti i uvijek! Čire mi, Rune! To je, brate, taj pozitivno piće! Bravo, sudija! Daj na krivo, daj na krivo! Ajmo! Bravo, sudija, nećemo te više zabavati. Ili je na sredinu. Ajmo dva pasa pogledati. Lako, polako. Sine, ajde za nas. Ajmo, plavi. Ajmo, plavi. Ajmo, bre, trojka, ajmo, trojka, bre, kure, done, bre. Bravo. Pa kome to je, bo, mi ne igramo. A zbravo mi ne znam. Ajmo, Lilija, ajmo da uzmemo drugi. Ajde. Igraj, bre, igraj. Kaka, bre, čo, najbolja, šta, čo? Kura se izgleda, to sam rekao, idemo od kura. Da, evo, da. A, dosta. Ne može da slučim da je zelo. Šta je mora da plaće? Svaki pola sad će mora da plaće. Što? Što? Ne, ne, ne! A dobro, mi što sad produžem. Da, to je to. Polako, sam! Pazi! Pa jebem ti futbal u nazad! Jebo ti! Ajmo, ajmo, šta radi to? Je, moj komare, znaš kako ću te zvati? Tužna vrbo, što si se savila? Ajmo, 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 sreća nema nikoga. Ajde, ajde! Zadi ga! A ne čika Stevu, ej! Ne čika Stevu! Nemoj, stariji čovjek. Stariji čovjek. Aj sad. Daj, pruži je odmah. Idva, bravo. Bravo, bravo, Kenđo, ajmo, Kenđo. Ajmo, bravo, Mikice. Ajde, plavi, nema vremena, daj još jedan. Bravo, Mikice. Ajde, Belgrade Boys. Što je onda prekidao, što je... Što je nama onda dolo? Da. Naš, ej, naš. Sad ste ga vređati. Ma da. Sad ste ga vređati. Nisi kovo. Može još sad? Može još sad? Namazeno, namazeno. Kako je kurton mamicu mu je. E, imaš posle piće u kafanju. Tako je. Nekić od mene. Tripli, ej! Ajmo je zlava! Ne, Gajo. Gajo, ajde, Gajo! Prekid! Prekid! Bravo! Šta je sirom? Šta je sirom? Sine, uzmiš pogledaj. Evo, šta je osvirao sad? Vi kao ste prekid, on je vas slušao. Pa nije bio prekid, ej! Al smo uticeni, ja? A i ti šta vičeš prekid, jebote? Jebote! Ona prekinula. Viš da te sluša, pošto smo se mi prekinuli, ne mora i ona. Ona uopšte nije razumela zašto. Ona razumela da to taj prekinula.
Svaki slobodak pola gola. Pola gola. Vidio li šutno i jebem. Vik, jebem. Ajmo, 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 bravo, bravo. Sad. Produži, produži, bravo. Svaka čast. Ajde, brzeli. Bravo, ej. Ajde, Gajo igrač! Gajo igrač! Igrač Gajo 11! Gajo 11! Ajde! Ajde! Ajde sad! Evo, ide u pičku matru! Da nije istrčo! Evo gora! Bravo, evo gora! Tužke je vedio! Stare Steva, meni, kad sam ide u pičku matru, ne laj! Nemoj Nema smisla. A šta viče bre malo? Napravila je dobro. Viče je troca. Možda i jeste, ali ljuta na nju. Prethodni večer je igra na duplo jebote. Ko zna gde je bila? Ja sada pa subota se što je došlo do duplo. Ej bre, ej! Ljudi, šutni! Brže! Bravo, majstore! Samo pogodi. Idu neko čale pa možda. Da ima da zapije. Ovo bi ja dao. Sedi se. Jesko ti ti bolje ostupčilo. Polako, dubati. Po zemlji bilo gde, bro. Potrebno za ovo. Aj joj, sileđio. Samo je šutni normalno. Tako se išu. Oranija, oranija. Blizu u njega. Kako se zagubio? Nema zvrte, kraj. Nema mi se prisutio. Hvala pa mi! Ili ste ona te pozdraviti. Samo da dođu do gola, gasno. Drugo on je padao. Stevo! Stevo! Ovi ću. Pa ne, jedni. Evo to da radiš. Šta se šunjaš ti, alo? Mali čovjek je šunjac. Žito je na oružanje. Od dva pija. Prepo se šanci. Bravo, polako. Da smo mogli pijeti malo što je niste gledali presudno. Ne puštaj ga! Gajo, vrat, Gajo! Jebog, mora ga vodiš cijelu utrku. 11, Gajo, 11! Dale, ti ne piješ. A gde ćeš ti, brate? Ide, bre, gledam Romu. Gledam u čega živim. Čekamo lovu, a? Bravo. Lovi, lovi. Kurjak! Kamo blok, kamo, kamo blok! Kajo, desko, nemoj da pobegaš! Ej, Neške, pa idi gore, gledaj! Gurno, gurno! Moram da odpuno, nemoj da stim. Više, kapitan, evo! Više! Hajde, desko, evo! Bravo! Novi dvojku! Će ga provati da je ajde! Šutiraj! Da, šut! Ajmo ga, ajmo ga! Ajde, ušao si tek sad, idim u... Ajmo, Čoni, ajmo nazad, Nikola, idemo dalje! Koj? Gratske pa. Ajde Mihajlo. Gratske. Sad tu je. Ajde ga istrči. Bravo. Ej, bre. Niko. Ej. Ko je fora čovjek? Da, evo dao sve faule. Ti to lopku ne smeš. Jedan levo, jedan desno, čisto. Tako je. Nemoj da ga postirate, bre! Pusti, pusti! Bravo, gradi, bravo! Pušo, krevi dobro, bravo! Samo dvoj, mačko! Ajmo, Čoli, Čoli, evo do centra, nemoj, alo! Do centra!
Ajde, dupo! Ajde, požuri! Ajmo, plavi, ajde! Ne mnogo, Gajo, ne mnogo! Daj na krilo ovamo, šta je? Ajmo, ajmo, ajmo. Šelidari, šelidari, šelidari. Ajde, ajde. Aj sad dugu, dugu. Daj, dugu. Gajo, gajo. Svi se zatvorili, ajde. Jao, jedva. Bravo. Ajmo, bol! Ajde. Ajmo, balvari u 16. Ajmo, sad. Ajmo, bolvali, jako! Ja sam tek sad u, kako kažem, kako ih zove? Balvani, balvani. Evo ga. Jaj! Rekord tisu, evo. Ne znam ništa. Samo da piju da skakite. Ajmo, kusu, to ali inače nam zemlja. 4, 5 i 6. Ali nema veze što ovo još ne može da dobaci unutra. Nema to veze. Ovdje odi. Ajmo, druga, ajmo, bre! Ajde, šutirajte! Druga, bre! Dobro. I šta mu vredi? Šta radiš to bavno vredi? Evo je opet! Pa te bre imaš tri dvometraša, ti na prvu centiraš, majmune! Pa digni loptu, jebem te usta! Tako je, ajmo! Pa jebote, tako napraviš problem, ne ti na prvu, jebote imaš trojicu po dva metra unutra. Nemoj špic, uspite! Uzmi ga! Kome, majke? Počeli da ložu. Kajo, kajo, mjesto ne valja, kajo! Počeli da ložu. Alo, suga, ne! Ovo su briketi. Jako! A jebo, tu biša na dvojici. A jao! Bezobrazni ovi. A jao! Ubiše ga! Evo ga. Giša, ubiše ga. A što ide na skoku? Ja sam... Da sam jedan tih balana jebam imamo ovo malo što je učin. Juče nisam... Dobro, jebam. Evo tu, Bozi, jako! Ajmo, Tomo! Šta ideš na skoku onda? Vidi sa Kendra kad je digne, a? Ne ulazi! Znaš što je nedelja mene vamo, više sam vamo. Ti nisi... Penal, ej! Penal! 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 Iza kuka, bre, alo! Ajde, bre, jebam. Pa išta ga boli, jebam. Udara ga jako, ej! Grajte Miro, sila idu priču! Miro! Miro! Pa što ranije nisi rekao kako kaže? Sad si rekao! Miro! Ubi tebe, Diro! Pa što čupiš 90 minuta, jebemo mače! Mi jebemo me kića pored Mire. Da. Gure, gure! Ovo ga gura, gura, gura! Miro! A nije Mira, a nije Mira sudija, Mira je futbaler, a? A sudija? 100%, sudija 100%. Sudija 100%. Vrati ga, joj! Vrati Zoli do centra! E, Aska Vila 0-0. Sada će krenu drugo. Evo reći da će krenu smaku. A nije li izabili jedan? Zelo, zelo, da Zoli! Miro! Neka li kizađe! Miro vadi kartone, Miro! Odazvala se. Provereno Miro. Jeste Miro. A ovo Čuti će lovi celu utakmicu. Valerski Čuti. Miro! Miro, jedi govna, jebote, moguće. Miro, stvarno si peder, Miro. Miro, pederu. Mira, kiću, šta je bilo, moci? Dođi mi da ti peder pokažem. Jako cuna. Probe, probe brez veknije. Ne daj se Miro, nemoj da te zebavaju. Probaj, probaj. 22 puca na terenu, malo je. Ovo je probaj. Žur, gdje ćeš polako jebati? Žur,
Ispod Nire sođa vola Vire. Tomo, ajde Tomo! Oči, prema lopta! Sad će. Ušao 90 plus. Obrade! Koliko je bre produžilo, ništa nije rekao. Evo ga, dva minuta. Ja imam opasnu ideju. Kad je god imam opasnu ideju, to se nije dobro. Ja da želim da je čujemo da krenem kući teško. Otišao. Okej. Okay. Okej.
Gajo, vrati, Gajo, vrati u blok, Gajo! Oko dva minuta, jebote, idi više u pičku materiju. Vrati u blok, Genčo! Dobre. Luda, jebote, četiri minuta, jebote. Ajde, bre! Evo četvrti minut. Mačko, peti minut ide, bre, alo, bre! Dva je produžiti. Sasmi na mačko. Amo, tad je prošlo četvrti. Iro, mačko! Evo, sad će se, izgleda pištolj. Ajmo, Johnny, ajmo, pivišku! Dobre. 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 Koji goman, Jola! Bravo,